ne samo našim prostorima, već i šire, ne može proći bez gospodina Stevice Marinkovića, koji inače tehnički delegat iz. Gospodine Marinkoviću, za nama su dva dana takmičenja na Evropa kupu u snowboardu. Gotovo svi učesnici, a i organizatori, neki je zadovoljstvo uspešno organizovali takmičenja. Da li se slažete sa tom? Ja se apsolutno slažem i želim da pohvalim pripremu staza i ljude iz Skelište Srbije koji su maksimalno pomogli da se ovo takmičenje uz pomoć Lučkog saveza Srbije održi na najvišem nivou. To je jako važno za naš zimski sport. Kad kažem sport, mislim i na snowboard i na alpsko skijanje. Isto tako i za promovisanje Stare planine kao potencijalno velikog skijaškog centra, a isto tako naših ljudi koji su jako gostoljubivi i ovi ljudi koji su došli na ova takmičenja, to su najbolji reklameri nas u svetu, jer oni iz nedelje u nedelju učestvuju na takmičenjima u najvećim zimskim sportskim centrima, razgovaraju među sobom i hvale tamo gde je bilo dobro i preporučuju da se iduće godine dođe ovde. To je bolje nego plaćati velike reklame raznim televizijskim stanicama. Ovo je najbolji put ka reklamiranju i Srbije i zimskog sporta u Srbiji.